Dobrodošli na moj YouTube kanal. Ovo je prvi video. Zove se igra. I nekom se svidi video. Tri. Hajde, ići ću ja na šet. Hej! E, šta ti radiš? Malo šećem, ja sam putnik. Odakle? Iz Njemačke. Njemački? Da. Oh, to je jako važ put. Pa, da. Hajde ću ja vidim ja kuću sad. A kako se zoveš? A, ja sam Junior. A ja sam Pikachu! Ja imam struju! Ja pa! A, lebre. Dobro, ja idem sa kuću. Da. Dobar dan. Hajde, umite, umim jedan papir. Dobar dan, služba, gospod služba Bob. Jeste živi? Jesmo. Šta? Jesmo. Dobro, hoće doći meni kući? Da. Dobro, hajde. Ovo je već tvoja kuća, ja sam tvoju kuću već. Tata! Došao je lopov. Nisam ja lopov. Ovo je park. Podne. Sutra dođi mi u kuću. Ok? Dobro, čao. Dobro, idem ja kuću. Ej, čekaj, odakle si ti došao? Idem ja kući. Eto, došli ste, jel da? Da! Gdje? A, da. Tu si Pura Bob. On je lopov. Otkad je lopov? Ukro mi je dijamante. Otakle dijamante? Pa ja sam putnik. O, da. Kopos. Nijemam. Pa to je malo drugačije nego sam mislio. Doći sjeti na moj kauč. Witan! Da si lijepa. Tuširam se. Lalalala. Uj. Halo, puža. A sve ćemo sam uđu u ruksak. Čekaj malo, koliko smo mi smali? Mi smo premali. Hvala se igrat nečega. Idemo na drugi sprat. Hajmo. Au. Idemo na drugi sprat. Evo ga. Spremio sam sve igračke za danas. O da, i ovdje moj drug, a to di tu? Ovaj majmun je li div? Ne, to je moja igračka. A ovdje moj prijatelj Limbo! Dobro, vam se samo igrati. Klinga. Ljudi, vam se popit na planinu veliku. Yeah, baby! Hajmo sad počistiti. Ko prvi dođe napad, on je pobjednik. Ja. E, ljudi, ćete malo mojih čokoladica. Mađe. Nema ništa. Oj. Ja. Aj. Jesi ti normalno? Ovdje je naš prijatelj. Crvenko. Da. I imamo, evo ga, još jedan prijatelj. Vidite i njega. Misliš našeg prijatelja Minjona? Oj, da, oj, da, evo ga, još jedan. Oj, jes. Koliko i ti imaš? Mi smo premali. Evo ga, još jedan, on je mal. Nije žarod. Pa da. Wow. Jesi okej? Eto ovdje. Ćao! Pikachu! Nikad nemoj da se penetava. Ljudi, mislim da pada kiša.
Ljudi, pada kiša. Aj, pada kiša, bježi! Bježi, bježi dole, dole, na dole. Ajde, ljudi, mislim da mi morate sad ići kući. Ljudi, mislim da samo vi morate ići kući. Ne, neću. Ja ću skočiti. I to je to, zadaš mi želio se djeti. Eto ga. Mama, kako ćemo sad prebaciti video? Kabel. Kakav? Koji, naš ili tvoj? Ne, naš. Ja imam. Prvo vidim ja. Čekaj se malo. Koga boli briga, editirat ću sve. Nije, jeste ne dim se. Samo daj rotelj. Ha? Samo daj rotelj. Dana, a vidi. Može li mama naš kabel? Ne, Nadima, mogu tu Samsung kabel? Ne.